nego, mene bola kura. Mene su moje pare važne. Ja sam zamoljena od svih ljudi, od Miće pogotovo. Ja sam Miće zamoljena da ne pravim sranja. Ja pravim sranja kad mene neko vređa. Samo ne želim da se vređam. E, Tara je jeftin manipulator. Nju niko ne vređa. Tara izazove u tebi najgore. A ja sam toliko dobar prema ovoj devojci. Ja ti kažem. Ja sam debil. Jebo me pas što sam ti prilazila. Da bežim od svih muškaraca u ovoj kući. Samo da te, ne bi ispalo da tebe provociram. Da ti ne bi protumačio to na loš način. I to je to. Jer nismo bili za... Stefane, nismo bili zajedno. Stefane, nismo bili zajedno. Pogled ovako. Znam, Tara, budi realno, uvek sam pored Anđela. Zagrlim Anđela, u stupu mi govori da sam jadnica. Znaš da smo imali svađu. Ali ti nismo bili zajedno. Poštovanju. Šta? Bili smo zajedno. U tom trenutku ne. Kako nismo bili zajedno? U tom trenutku ne. Ane, smo bili zajedno taj dan kad sam zagrlila Anđela. Ne tad, nego sam ti zamerao ranije. Što bi bila dobro prema tebi? A meni Kenja. I gledam me ogledalo. I kao pokazuju, joj kažem, četvrta sezona je bila. Ne padam na pore te, brate. Neće ništa raditi, samo nek me ne vređa. Ko te vređa, druže, ko tebe vređa? Ni jadnica, ni smešna si, ni degeneriku, neću ništa. Pa jeftin si manipulator, činjenica. Jeftin manipulator, ne mogu da... Ok, eto, to nije uvreda. Kaže da ti ovo je jeftina priča, Fran, da si se otreznila i ne znaš šta kako da mi se rešiš. Bravo, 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 evo Fran, koji je isto doprvila i kad je pijana. Tako je, Tara se napila, prebacila, istripo, evo ti cela priča. Tara je istripovala da će od mene da napravi debila koji će da juri, da me nerviraju grljenja sa Anđelom, Perom, Mikom, Žikom, Vlazom. Ima mene osmaralo, priče 9. puta. A dobila je boljenje jako kurca. Jako, moramo ovako da pričam. Nisam dao povratku. Nenade, samo jedno pitanje. Ne pravim sranja. I onda kad joj nije uspelo, kad je videla da Nenad nije Nenad od prošle godine, da nije Nenad koji se breca... Zemlja zove Nenada. Ne, moram da dovršim. Jedno pitanje. Nisi se brecovala nijednom ovoj sezoni. Nisam, majke mi, a nisam stvarno. I prozioš. Evo sad. Evo i sad me vređa, po tome priča. Da, uvek rekao. Da, vi svaki put. Da, ja sam to danas Nenada pitao. Da li ti imaš nešto dobro zbog čega se ti vraća? Dobar, da je dobar, a nije dobar ni seks, čekaj. Jesam i te kako. Rekla je da kaže, razmisli što ni žena s tom nije spava. To samo svađa, radim. To što pričam u Afriku, to... Dobro, znači nije isto. Iz vetra. A sad Mićo, subota! Lažo bre! Njoj smeta, ona je ušao vezu, ne znam i zašto. Sve šta misli, Tara. Ona se pokajala. Sve šta misli, svaki čovjek. Kad se svađa, kažeš ono šta misli. Mićo, ona se pokajala, ustala i jutro počela je da traži razlog Marijanu. Ej, Marijanu. Djevojka ne želi uopšte, mislila je da može me sprda. Posprdala se sa samom sobom i to je to. Nije dobila... Ti znaš kad sam ti pričao, nije dobila od mene povratno da pravim sranje. I htjela je od mene da napravi onog ludaka kao pridobije me, pravi me ljubomorom, da ja pravim scene i da kaže, ja sam mi vam rekla. A dobila je ništa, druže. Milane, jel mogu ja nešto da kažem ako nije? Razumeš, ženo, pričajte. Pa ne mogu, pa zovem ga Tilu Lilu zemlje, zove Nenada 20 minuta. Tilu Lilu, to s nekim drugim Tilu Lilu zemlje zove Nenada. Ne registruješ me, ne znam kako da ti se... Sada normalno možeš da pričaš. Koliko sam puta pozvala? Bez Tilu Lilu. Kada smo se na žurci, kada smo se prvi put pogledali, nasmijali, odrego, kada sam naručila pesmu Pancir, kada si mi rekao za oči, sam ja bila pijena tad. Dobro. Jesi, pripita. Ne, ja sam tad uzela tek prvo piće. Okej, posle kad si se napila, kad si baš bila sirke... Došla je poljubila ti, jer si mi rekao ono za oči da bi mi se čuo kao uspomenu. Jesam ja tebi prilazio, Simo te jurio... Ne, da bi uzao moje oči kad bi mogao, evo na kraju cijela ove kao tragične priče, kad bi mogao... Oče naš koji je jesi... Ona se poljubi sa Dalilom, razumiješ? Kao najlepši moj adut, nešto što od njega kao najviše volim po meni, to su moje oči. Ja ti kažem, pojenta priče da je ona htjela sa mnom da se igra, a dobila je ništa. A to je najveće, generalno što imaš na tebi. Nju to nervira. I kao, kad bi mogla, to bi uzela za uspomenu. I onda traži Marijanu ko razlog druže, znači samo se i naletela kao pravo. I nasmjela si to kao našom uvaku i onda je otišla. Rekao je da bi uzela njene oči za uspomenu. Meni je to jako dirljivo. Pošto je to najveće što ima na telu. Ja sam na to pala. Meni Nenad dugo nije rekao tako lepo rečenicu. Ja sam se sada raspilavila, majke mi. A nisam bila ni pijena tad. Pijena sam te poljubila, ali trezno... Jesi ti želela njega da poljubiš u tom trenutku? Da. Eto, sad čekaj. Po meni je Fran najrealniju sliku izneo, najrealnije rekao. Šta, da je bila pijena? Ajde, ustani sad! Fran je iskren, Tara je manipulator. Mislim, ovo je nerealno opće meni da komentiram. Ona se napila, htjela se sprdat s njim, čim je pustio alkohol, njoj je dojebalo, htjela ga odjebati. Tako, druže, čao. Nije tako. Ali, jeste tako. Pa ne bi ja rekla na radiju, ne volim ga, ovo je ono da se htjela da ga odjebe. Tara je htjela da dobije Nenada od prošle godine, da bi rekla svima, e sam vam rekla da je psihopata. Ne, nego sam bila iskrena i sa njim i sa svima. Zašto bih nešto krila? E, to gući gledam, zašto bih krila neku skrivenu namjeru alkoholom? Ma i Marko zna malo, pa smo pričali. I Marko, ovdje i nije, napoli bila fair.
Napolju jesi, ovdje... Do ovog momenta da. Napolju ga je ispoštovala, kako ga je trebalo. Znaš koliko si ruka, što si prošlo s prvi stavljeno. Da, tako. Zmišti ovo luđakinja. Da, jednostavno, i ja sam rekao. Sve sam rekao. Vi mene napređujete da je volim. Zašto bih onda koristila PR momenu da ga poljim? To mi nije jasno. On mene ovo dva dana vređuje, ja njega ne. Treba joj zaviti pepeljaru, kurite se. Pa rekla je sada, u odnosu sa muškarcem koga ne volim, ko me smara, od koga me glava boli, ne znaš šta kaže, vi hoćete od mene. A što si u odnosu, da bi kupila? Da me ne bi vređao, da. I na sve to rekla sam. Nije da je meni... Djevojka koju napolju vređaju non stop, brate, svađa se sa svima, ja da ne... Pa drugo su fanovi, pusti to, misli ti ljudi, a to... Milane. Ta satura ta. Da, htjela sam da kažem takođe, ja sam isto danas kod Ivana rekla... Boga, briga, šta oni pišu? Nenade, molim, možda slušaš kad govorim da ne bude da se nešto nisam rekla, nisi čuo ili tako dalje. Rekla si sve, smara. Između ostalog, Mići, ja izgovorila rečenicu, nisam. Rečenicu izgovorila nisam. Moja tema je rečenicu. Ona jednostavno nije uspjela u svojoj akciji da od mene napravi ludaka da bi mogla sutra kaže e, to je Nenad. Ne, Nenad je ovo. Nenada boli kurac za Nenad završi. Nervira, sam sa sobom. Mene nerviraju jeftine ove manipulacije. Mogu sad da kažem? To je to. Ona je ovih dana pokazala toliko ljubomornih scena, toliko neke gluposti, bez razloga. Da si pomislio čak te trenutak da te i voli. Ne, ne, ne. Ja sam danas i rekao kad mi Ivana pitala, ja sam mogu rekao... Mogu ja da kažem nešto? Bogu, hvala, Milano, ja ne mogu da učestvujem u misiji ako ne govorim. Pa ne mogu da neću se svađati, neću se svađati. Ja se neću svađati. Pa kako da dozovem čoveka? Jedino ako mu ti kaže, Ivana mu kaže stani, pa on stane jedva, posle pet moljenja. Pa nema šta budem ja žao, ja mogu budem s kim hoću, hoću napolju, brate. Šta? Mogu da izgovorim rečenicu, ljudi, molim vas, molim vas. Šta hoćeš, šta je s tobom? Pa ne mogu njegom pričati sve vreme. Ti pričaš, devojko, obraća se voditelj, kome se obratim, izvini, veliki šefe, možda kažeš Nenadu da učutim minut i pa da kažem nešto. Šta tebi mene žao, lebati, meni tebe žao. Ko te žali, šta pričaš? Meni tebe žao. Kad sam ja to rekla? Rekla si Janjušu, meni tebe žao, druže. Šta? Janjušu si rekla da ti je žao. Ne mogu da povežem, ljudi, o čemu se radi? Kome žao? Dok smisi, Milane, tačno sad, dok smisi sada. Daj sebi prostora da smisi, brate, jeftino, bre. Šta je rekla? Ja samo idem i odgovaram ljudima šta sam rekla. Da. Da. Tiše, ljudi! Nema nešto što me sad pokreće. Ali da mi nije strano da zaspim s tobom, da te zagrlim, da imam potrebu da voljubim, imam. Da si ti meni lep, da si ti meni privlačan, da. Ali da ima nešto više od toga, nema. To sam rekla danas, juče, prekjuče, pre mesec dana, pre... Ništa novo nisam rekla. Pa kako što ti mene žališ, druže? Ja mogu da budem s kim hoću. Da ne bi vređao. Da me ide me ne bi vređao. Evo ne, da. Pusti me ti gore. Pa daj bre, pusti me ti gore. Jesi rekla to, ša, majko, ša. Aj bre, života mi ša. Jo, molim te. Evo počinje sa tim ponašanjem. Ako si rekla, ne možeš... Evo se počinje s tim ponašanjem. Ša, ne može da trpi tvoje uvrede, ša. Tako je rekla, ne može. Da, sramno. Ja sam s Dalilom u vezi. Ajde. Bre, jel, šta si moram, bato? Pa ne znam što da kažem. Jebote, čovječe. Ja ne znam što da kažem. Ja jedino što mogu da kažem je da neku rečenicu ubacim, ono, na kvarnjaka. Blam, druže. Blam, živote. Ja se tebi nekako, da te vidim, ja se tebi da, kurva sam ovo voli. Godinu i po dana, majke, bila. To priča sa vreme. Pa mene sramota, majke. Okej. Mene blam tebe. Okej, možemo dalje. I gledaj sad ovo. Oni dalje priča, ja. Oni dalje pričaju, tebe niko ne juri. Nisi uspjelo u akciji. Nisi, čao, kako mi drago što sam te zajebao. Kako mi drago. Mnogo mi drago. Eto, Milane, ne volim je. Ne volim je. Nemam emocije prema njoj. Ušao sam s njom u vezu. Da se sprdam, druže. Da se sprdam i boli me duša. Meni je drago što ste i ti i Dejan uspjeli. Ja jesam. Ja jesam. Ćao. Evo one ucijenje na obe. Glavno. Sprdam. Sprdo, sprdo, sprdo. Pa jeste. Lepo je biti... Brate, ona se nervira, bije ovdje žena. Sašu sobom, top. Psihopata sam. Pusti gruj, njega ćemo postati. A, ludak koji te maltretirao. Beži, bre. A vidiš da te nervira? Eto, sad dobijam pi, beži, bre. Pa gleda te i sad ćeš ti onda šta me gledaš. Ne, nego mi je rekao za pet minuta šta pričaš Dalilom, šta sam ti rekla i tu kreće. Ne, on mi je rekao beži bre pi. Ja gledam i samo slušam šta priča čovjek. To je to vređenje o kome pričaš, što bi ja trpela to? A koje ti je vređenje beži posle onih uvreda? Ajde, beži bre, ajde, beži bre. Šta te briga, što gledaš u njega onda? Pa pričaj sa mnom, meni kaže ti si ja sa tebe na Samariju i ja ga samo gledam što pričaš. Sprdo sam te, devojko, verujem i sprdo sam. Okej. Evo, svi znaju sam te spokaj. E, vidjet ćemo. Ne bi bio s tobom uopšte duga veza, ludnica, ti i ja zajedno, znači sprdnja sam. Okej. Okay. Pa nemoj da, molim te.
Šta? Nemoj da me pratiš, nemoj da me gledaš, nemoj da me smaraš, pusti me, pričam s ljudima, se zezam, pričam s devojkama, radim što god, molim te. Nemoj pijana da mi prilaziš, nemoj, brate. Okay. Poljubit ću se naravno s tobom uvek kad sam cirke. Opada kriterijum kad sam cirke, poljubim se s kim hoćeš. Opada kriterijum. Pa poljubim se s kim hoćeš. Ne. Hvala. Pa kao što si ti rekla, mogu da iskoristim Dina kad je pijen, poljubim se s kim hoću, mogu ja s kim hoću kad sam pijen. I to i staviti zajedno izolaciju. Tako da znaš. Da dogovore ljudi. Sprdo sam te. Jel to to? Da. Nadam se da nema niko da iskomentariše, hvala im dalje. Želi neko još da prokomentariše? Imamo, kao. Može druže ovo komentariše. Ajde imamo sljedeći videoklip. Tiše. Da on sebe, on nije mrzao u svom tom ludilu. On je mene ni sad. On je radio stvari, ti kažeš, on je te izočio, te voleo. Nešto te mrzeo, razumeš? Tako mi je. Ja došao na televiziji da pričam sam kurva. Znate šta, dobro ti došao na televiziju da pričaš da je on manija. Ja sam to rekli napolje. Da je on lopa, šta to menja? Pa menja da sam pričala istu priču. Ma, da to menja, ma. Mogu bi malo pričati s punim uspima. Nisi realno. Što je manijak, što te voleo, što je radio, što je pokušavao? Psihopata, bro. Ne možeš ga ostaviš. Pa i***a.